žena moja, ista smo mi, jer jedno u drugom živimo mi. Ne budi sama, molim te, znaj, znaj da uz tebe ja bdim. Svakog trenutka, gde god si ti, s tobom sam ja i misli moje sve, tvoj osmeh i suze. Doživi mi sam, jer ja samo deo sam tvoj. Ljubavi moja, isto smo mi, jer jedno drugom živimo mi. Ako vidiš tužan moj lic, znaj da zbog tebe tužan sam ja. Tvoj osmeh kad vidim, zablista mi sam tvoj smeh, ja doživim ko svoj. Voljena moja, isto smo mi, jer jedno drugo živimo mi. Ne budi sama, molim te, znaj, znaj da uz tebe ja bdim. Svakog trenutka, gde god si ti, s tobom sam ja i misli moje sve, tvoj osmeh i suze. Doživi mi snam, jer ja samo deo sam tvoj. Ljubavi moja, isto smo mi, jer jedno u drugom živimo mi. Jer jedno u drugom živimo mi. Slušate emisiju Večera zajedno za naše ljude u inostranstvu. Sa nama je pesnikinja Ljiljana Crnić, koja živi i stvara na relaciji Split-Beograd i jedna od četvoro najaktuelnijih pesnika u našem regionu, čije su pesme našle mesto u zbirci O postanku i darovima. Gospođo Crnić, da li ste izdvojili još neku lepu pesmu za slušaoce emisije Večeras zajedno? Da, jedna od meni jako dragih pjesama, koja u stvari lična karta moja. Ljudi obično traže tu pjesmu na gostovanjima van Beograda. Naziva Neću govoriti sučuraški. Neću govoriti sučuraški. Srce se cipa, zadrče, u mislima trču slike. Neću govoriti sučuraški, čini me plakat, pade duša u ludilo, pa boli. Neću govoriti sučuraški, jer bo umrit mogu. Venenka rusulica, budu se uspomene. Gospica, glavica, top, gospojska štrada, bombardela, mujal, šentade. Ajme, kako smo se to otjubili uz zvon kampanela sa stare crikve. Sve umeš, o to stoji i raja tuge velike. Ma neću govori sučuraški, mašo me toga tare. Čutim još miris slažine, gledan, kamene, težačke kuće stare, klore sa jugovinila koga više nima. Čutim von šporkice zgojače,
štrampulin drveni, ko će gori prije, stropošta se umore, pa još na glavu. Ma vidim nas dicu dok se kacajemo. Vatan zrak nigdir u svitu, daleko još daje. Sučuro sanjan i patin. Jo, gospe moja, mašo bi toga dala da se un vratim. Dok mi se tilo i duša škvorcaje, pišem mu pismu, deboto da se zapameti. Jo, ča mi nedostaje. Divno. Evo, ja imam podatak da su vaše pesme objavljivane osim u Srbiji i u Bosni i Hercegovini, Hrvatskoj, Italiji, Kanadi, Indiji, da su prevođene na slovenački, češki, makedonski, engleski, italijanski i nemački jezik. Imate li neku pesmu o Beogradu? Pazite, imam, ali moram prvo naći. Uvijek se te dobre pjesme negdje zagube. Nisam računala da ću čitati nju. Ne znam, možete još nešto reći dokle ja pronađem. Da. Molim vas. Da, evo ja ću pročitati i specijalno za slušalce emisije Večeras zajedno jednu od pesama iz pesničke zbirke Nije ovo mala knjiga, koju je napisao vaš suprug Branislav Crnić, a posvećena je vama i zove se Kao ladolež za Ljiljanu. Hvala. Nije meni nikad dosadno sa tobom takvom bučnom, mada ponekad poželim malo tišine. Duga tišina je opet posebna gnjavaža, pa me to brzo mine. Imam cveće u kući, saksijsko, egzotično. Mazim ga, pazim, i traje već 20 godina. Kako neću čuvati tebe, ljubav svoju cvetnoga imena, kad si mi tako nežna i fina. Pored toliko cveće u kući, cvećka sam postao i sam, ali obični domaći ladolež. Upleo sam se oko tebe i obasipam te cvetićima, sitnim, belim, mirišljavim, a zapravo ne dam ti da pobegneš. To je pesma posvećena vama i vašeg supruga ste zarazili pesničkim talentom. Da li je pesma o Beogradu među vremenu pronađena? Da, izvolite. Da. U stvari, bolje reći, ovo je pjesma posvećena onim gradovima gdje srce ostane za sva vremena. Između ostalih tu i Beograd. Šta bi sve mogli mi kroz gradove? Mogao bi se zaljubiti tu, ispod pobednika na Kalemegdanu. Taj bi diskretno sklonio pogled u daljinu, tražio gdje smo pogubili gradove naše mladosti iz kojih smo došli. Mogao bi me ljubiti knez Mihajlovom. Ljudi bi se krstili jer to nije primjereno našim godinama. Mogao bi me voljeti u najlučkijem gradu gdje se kurve sudaraju s mrakom i merakom, da sam ti i ja jedna od njih. Začuđeni bi zanijemili, okretali ko fol glave na drugu stranu i prisjećali se kada su zadnji put bili voljeni. A mi, bezobrazno hrabri, drski, bez stida u svom grijehu, mogao bi ti, što da ne, šta bi ti falilo, baš tamo, da, tamo. Da nas ni miljacka ne opere od prljaštine zavidnih jezika za koje nas briga nije. Čak i na putu za Zagreb bi mogao, samo da isti ne promašimo, sve bi ti mogao. Hvala vam lepo, baš su zaista neobične te pesme. Hvala. I evo pred krajem ovog našeg razgovora, ne mogu da vas ne upitam šta za vas znači dijaspora, šta za vas znači zavičaj, s obzirom da ste vi... kao da se u vašem životu nekako promenili značenje tih reči. Znate, ja više ne znam šta je dijaspora, ne znam šta je zavičaj. To se sve nekako ispreplelo. Prija mi Srbija, to je moja... Znate, imam sreću. Ja sam strašno sretan čovjek. Imam sreću da imam dvije domovine. Hrvatsku, iz koje dolazim, i Srbiju u kojoj živim. Srce jednostavno ne može da kaže volim ovu više ili manje. Ponosna sam na obe moje države, ponosna sam na sve praznike koje slavim i u jednoj i u drugoj državi. Kad prelazim granicu na Bajakovu, onda ja obično prije nego pređem Bajakovo kažem idem doma. A onda kada u Batrovce kad prelazim, onda kažem idem doma.
A kad se vraćam od doma i prolazim kroz Bajakovo, onda ja kažem idem kući. Znači tamo mi je doma, ovdje mi je kući, sve u svemu, ja sam doma i kući jednako. A kako se osjećate u studiju Radio Beograda 1? A hvala vam izuzetno, bilo mi je divno, časnije što ste me pozvali i jako sam se lijepo osjećala tu. Zadovoljstvo je biti i družiti se sa vama, govoriti svoje stihove auditoriju koji vas sluša. A slušat nas čitav svet, vjerovali hvala. Li ne? Vjerujem što da ne, hvala vam puno. Hvala vam lijepo, gost emisije Večera zajedno bila je pesnikinja Ljiljana Crnić. Ovaj mirisni cvetak koji meni si dao predočava svršetak našeg opojnog sna, jer polako već vene ova ružica mala, al to znaj, boli mene, zato molim te ja, piši mi, makar najveće laži, samo jedno ti ne kaži, da već svršeno je sve. Piši meni da ja znadem, noću da ti se prikradem. Piši mi i ne ostavljaj me. Zadnje padaju lati, cela večnost je prošla, ali srce mi pati, jer sam sama još ja. I dok ljubav doziva, drugoj već nove daješ, tvoje usne celiva, daje srca svog plan. Piši mi, makar najveće laži, samo jedno ti ne kaži, da već svršeno je sve. Nemoj reći s Bogom druže, ljubavene poput ruže. Piši mi i ne ostavi.